Popović, jel? Jeste, druže Pokojniče. Ovako, Popoviću. Pet vojnika i jedna kamera će uvijek da budu pored tebe. A kod Peći Kragujevca i na ulazu u Beograd ja ću da ti se priključim. Sedi. Alal vera, Popoviću. Alal vera. Zapali. Ne, hvala, ne pušim, druže Pokojniče. Ovde u drugoj sobi su drugovi novinari, koje sam pozvao da te snime i da naprave priču o tebi koja će da bude svetao primer mladićima i devojkama svih naših naroda i narodnosti. Nemoj da se plašiš, neće dugo da te dave. Uglavnom ću ja da govorim, jel? Sve je dogovoreno, samo da te pripremim na neka pitanja, razumeš? Razumem, druže Pokojniče. Prvo će da te pitaju kako si došao na ideju da ideš peške do Dedinja. Šta ćeš da im kažeš? Poručnik Pašić me nagovorio. Ne. Čekaj, bre, nemoš tako. Ovako treba da im kažeš. Drug Josip Broz Tito nas je sve zajedno toliko zadužio da sam osetio da je najmanje što ja, kao vojnik Jugoslovenske narodne armije, mogu da uradim. Druže Pokojniče, dozvolite da nešto kažem. Kaži. Ja ne bih da idem na Tito grob. Šta ne bi? Ja, druže Pokojniče, ne bih da idem na Titov grob. Druže Pokojniče, dozvolite da objasnim. Kako to misliš da ti ne bi? Ja nisam hteo. Meni je poručnik Pašić zapretio da ja moram da idem. On mene, druže Pokojniče, nečega mora da mrzi. Rekao mi je da će krvi da mi se napije ako se ne pije. I tako mi je rekao, druže Pokojniče, krvi će ti se napiti. Stani, bre! Rekao mi je to, druže. Čekaj, jesi li se ti javio da ćeš da pešačiš do Beograda ili nisi? U oči me gledaj! On te nagovorio, jel? Nebo vam jebem! A ja, šta sam ja mogao da radim, druže Pokojniče? Pa majku vam jebem! Slušaj, momak, ti sad ideš, razumeš? Nema zajebavanja. Ideš. Drugarice i drugo, ja, nažalost, moram da vam saopštim da je vojnik Paunović, koji jutros trebalo da krene peške na Dedinje, pao i polomio levu nogu. Kako me nađe baš danas? Oficir koji je trebalo da ga oslobodi svih obaveza nije poslušao moje naređenje. A ja ću to primereno da sankcionišem, to vam garantujem. Najlepše vas molim da prihvatite moje izvinjenje. I meni je žao. A vojniku Paunoviću je najgore. Plako je ko malo dete što ne može da ide. Prenesi da se uberu gladiole za drugove novinare. Posluži piće, ajde. Šta ti češeš jaja dok ja govorim? Živjeli? Ej, ja!